Danas vam predstavljam jedan od mojih omiljenih recepata, kolač torta od kokosa i čokolade inspirisan ukusom Bounty čokoladice. Ako vi i vaša deca volite Bounty čokoladice, ovaj recept ćete voleti još više, podjednako je ukusan, a koštaće vas 10 puta manje. Veoma je ukusan i brzo se pravi, a sastojci su pristupačni, sasvim jednostavni, što ga čini ekonomičnim izborom za sve domaćice. Priprema počinje tako što u posudu sipate 300 g mlevenog keksa. Zatim dodajte 3 kašike šećera, a onda i 3 kašike kakao. Za sve vas koji volite jednostavne i jeftine, a izuzetno ukusne poslastice, ovo je recept koji ne smete propustiti. Nakon što ste dodali kakao, sipajte 200 ml mleka. Verujte, ovaj divan spoj ukusa predstavlja pravu poslasticu za sve ljubitelje slatkiša. Kada ste dodali i mleko, sve sastojke lepo sjedinite. Ovaj kolač ne samo da je apsolutno ukusan, već i neverovatno jednostavan za pripremu. Nakon što ste sastojke promešali kašikom, izmešajte i rukom kako bi se što bolje sjedinili. Ovaj kolač se toliko brzo pravi i toliko je ukusan, pa je savršen za trenutke kada vam se jede nešto slatko, a vreme nije na vašoj strani. Kada sve sastojke lepo izmešate, smesu prespite u kalup, vatrostalnu činiju ili nešto slično. Smesu razvucite po dnu kalupa. Ono što ovaj kolač čini posebnim jeste neodoljiva kombinacija čokolade koja se sjedinjuje sa egzotičnim notama kokosa. Meni je najlakše da smesu od keksa i kakao lepo utisnem rukom, ali vi možete koristiti čašu, kašiku ili nešto slično. Kada ravnomerno rasporedite smesu, prvi sloj je gotov. Za drugi sloj od kokosa je potrebno da u šerpicu sipate 600 ml mleka. Kokos, koji je prepoznatljiv za Bounty čokoladice, igra ključnu ulogu u ovom receptu. U mleko dodajte i 100 g šećera, a onda i 100 g griza. Sve to kuvajte dok mleko ne proključa. Neophodno je da mleko i griz mešate, pošto može da se desi da zagori. Čim mleko proključa, odmah sklonite šerpicu sa ringle. I dodajte glavni sastojak 200 g kokosovog brašna. A onda sve lepo izmešajte. Kokos svojim blago slatkastim i orašastim ukusom daje kolaču sjajnu teksturu i posebnu dimenziju ukusa, pa zbog toga ovaj kolač svi obožavaju. Kada ste sve lepo izmešali i sjedinili sastojke, sipajte fil od kokosa preko prvog sloja. Fil od kokosa sipajte odmah dok je još vruć kako bi mogao lepo ravnomerno da se razmaže. Sada ravnomerno rasporedite smesu. Javite mi u komentarima iz kog grada ili države dolazite, puno bi mi značilo. Takođe, pišite mi u komentarima kako vam se dopada ovaj kolač i podelite ga sa svojim prijateljima koji su takođe ljubitelji slatkiša, brzih, ukusnih i praktičnih recepata. Kada ravnomerno rasporedite fil od kokosa, prelazimo na pripremu poslednjeg sloja od čokolade. U šerpicu sipajte 100 g čokolade. Zatim dodajte 5 kašika ulja. Umesto ulja možete dodati i 5 kašika slatke pavlake. Zagrejte na laganoj temperaturi uz povremeno mešanje dok se čokolada ne otopi. Koristite nižu temperaturu jer čokolada ne sme da proključa, već samo da se otopi. Kada otopite čokoladu, sipajte preko sloja od kokosa. Naravno, svuda podjednako rasporedite. Ako vam se dopadaju moji recepti, lajkujte ih, zapratite moj kanal Recepti za minut i podelite ih sa prijateljima.
Bounty torticu ohladite par sati u frižideru i uživajte. Prijetno!